Ti si prvi đak koji evo završio testiranje u onom prvom roku kad možete napustiti. Kako ti se činio test iz matematike? Pa dobro. Je bilo teško? Nije bilo ko zna koliko teško. Bilo je ono. A reci mi, kako ti se čini da si uradila test iz srpskog? Mislim da sam ga dobro. A šta planiraš da upišeš? Pa za kojenosti tehnično nešto. Kaži mi, kako si ti uradila današnji test? Pa dobro. Koliko ti je smetalo ovo odlaganje, s obzirom da ste se spremali za juče, tu je i trema i koncentracija? Pa nije baš mnogo. Kako ti se čini da su radila test srpskog? Pa dobro. Bolje nego matematika. Bolje. Šta planiraš da upišeš? Ekonomsko-kulinarski tehničar. Reci mi, kako ti se čini da su radio današnji test? Odlično. Kakav je tvoj utisak da su radio prethodni test iz srpskog? Pa odlično, oba testa su bila veoma lako. A reci mi, koliko ti je smetalo ovo odlaganje u smislu neke treme ili koncentracije? Da pa, ovo... smetalo mi je samo zato što sam htio što pre da završim sa svim obavezama u školi. A onako je, pa bilo još dodatno vremena za vežbanje i tako to. A reci mi, šta planiraš da upišeš? Ekonomsku školu kulinarskog tehničara, a ako nemam dovoljno poena za to, onda lekarska škola. Kaži mi, kako ti se čini da si uradio današnji test? Pa, nije bilo toliko teško, ali moglo je da bude bolje. Koliko te odlaganje testa malo poremetilo? Pa, ne mnogo. Ne mnogo. Reci mi, kako ti se čini da si uradio test iz srpskog? Dobro. Šta je to što planiraš da upišeš? Tehničku školu.